Mladi futbaler Crvene zvezde Darko Lazović bio je gost Monda i odgovarao na pitanje čitalaca. Konstatovali smo da se o njegovom privatnom životu gotovo ništa ne zna, pa smo zato rešili da saznamo i kakav je van terena. Da li bi više volao da osvojite titulu bez pobede u derbiju ili da pobeđujete ove sezone u derbiju da ne osvojite titulu? Pa mislim da ne odgovara i nije drugo. Mislim da moramo isto i derbi dobijemo kao što i moramo da osvojimo i titulu i sigurno da o tome razmišljamo da prvo dobijemo derbi, pa posle o titulu. Reci mi, kojom pesmom, moraš nešto sada nam otkriješ malo iz slučionice, koju pesmu slušate pred početak, odnosno pred izlazak na teren? Je li ima neka pesma koja se... Pa nema neka specijalna pesma. Reci mi, kog od saigrača bi poveo na celonoćni provod? Bilo gde? Ćostića, definitivno. Zašto? Pa eto, najbolje se tako, što se toga tiče, najbolje se s njim slažem. U tim situacijama. A koga bi poveo Las Vegas? Ne za ono brzo venčanje, nego znači na kockanje. Pa nemam. Nemam nekog posebnog tamo. A na pecanje? S kim onako voliš da pričaš o prolaznosti života i slično? Pa ima kod nas par igrača koji, da kažem, peca, ali ja nisam iz te priče, tako da ne gotivim nešto. Futboleri su poznati kao neko ko prilično prati modu i ko je obučen najčešće po poslednjoj modi. Koliko ti vremena provodiš u šopingu? Pa, nemam nekog, sigurno da volim da odem u šoping, da se lepo obučem, ali ne opterećuje se toliko tim stvari. Koga bi izabrao, Rijanu ili Shakiru? Shakiru. Zbog, nemoj se zamiriš sada Pikea, molim te. Ne. A Toma ili Jerrya? Jerrya. Planinu ili more? More. I još dan ili noć? Da. Nisi htjela da otkrivaš gde izlaziš, ali moram samo da te pitam, klub ili splav? Totalno, nemam, nije totalno nebitno to, mislim da sve zavisi od društva i od toga, tako da nemam, totalno sve jedno. A koja se pesma naručuje za merak? Đurđeta. Hvala.